No dobro, zašto da tek došli, pa da. Ma činite se. Nije to, verujem, nema šta se radi. Sad ima sve zanimljivo, a posle nema, sad mi ono mi se radi njom od osoba. Ma dobro. Dobro, što kažeš ti je tek sam došli, makar sam ostao do finala. Pa ja nije bilo, makar. Je bilo zanimljivo na početku. Da. Moram da bacim sad. Ovo sve zlapela. Smeješ li da ih hoćeš, samo nekako da uđeš u kuću, nekako da komuniciraš, nekako da... A ovdje se šetaš, to je fenomeno. Da, ali smeješ samo u WC, on je spolni, ideš. Ne možeš nikako da uđeš u kuću. I smeješ samo da pričaš sa vođom. Samo sa vođom. Sa vođom, sa Miljanom. Eventualno, ako njoj nije dobra nešto, onda će nam reći, pa će taj, kako se zove, omiljeni njen ili...